Gospodu je gnusan netačan kantar, a mili su mu tačni tegovi. Gde ima oholosti, ima i sramote, a s ponižnošću dolazi mudrost. Čestite vodi njihovo poštenje, a neverne uništava njihova dvoličnost. Bogatstvo ne pomaže na dan gneva, a pravednost izbavlja od smrti. Pravednost poravnava put besprekornome, a opakoga obara njegova opakost. Pravednost izbavlja čestite, a neverni padaju u zamku požude. Kada opak čovek umre, njegova nada propada, ništavno je sve čemu se nadao od svoje moći. Pravednik se izbavlja iz nevolje, a opaki u nju upada mesto njega. Bezbožnik rečima uništava bližnjega, a pravednici se spasavaju znanjem. Kada je pravednicima dobro, grad se veseli, a kada stradaju opaki, klicanje se ori. Zbog blagoslova na čestitima grad se uzdiže, a zbog reči opakih ljudi propada. Čovek bez pameti ruga se bližnjemu, a uman čovek ćuti. Ogovarač izdaje poverenje kud god ide, a pouzdan čovek čuva tajnu. Kada nema vođstva, narod propada, a s mnogim savjetnicima dolazi pobeda. Ko položi zalog za drugoga, rđavo će proći, a ko odbije da to učini, bit će siguran. Dobrodušna žena stiče poštovanje, a nemilosrdni ljudi samo bogatstvo. Milostiv čovek čini sebi dobro, a okrutan navlači nevolju na sebe. Opaki zarađuje nesigurnu platu, ako seje pravednost, nagrada mu je sigurna. Istinska pravednost vodi u život, ako juri za zlom, u svoju smrt srlja. Gospodu su mrski ljudi iz opačenog srca, a mili su mu oni čiji je život besprekoran. Ovo je izvesno. Opaki neće proći nekažnjeno, a pravednici će se izbaviti. Zlatna brnjica na svinjskoj njušci, takva je lepa žena bez pameti. Želja pravednika izlazi samo na dobro, a nada opakih vodi samo u gnev. Jedan daje obilato i sve više stiče, a drugi škrtari i sve je siromašniji. Darežljiv čovek stiče blagostanje i ko druge napoji vodom i sam će biti napojen. Ko gomila žito, narod ga proklinje, a ko ga prodaje, narod ga blagosilja. Ko traži dobro, nalazi naklonost, a ko ide za zlom, zlo će ga i snaći. Ko se uzda u svoje bogatstvo, pašće, a pravednici uspevaju kao zelen list. Ko navlači nevolju na svoje ukućane, nasledit će vetar i bezumnik će biti sluga mudrome. Pravednikov plod je drvo života i mudar je onaj ko pridobija duše. Ako na zemlji pravednik dobija po zasluzi, koliko će više bezbožnik i grešnik.